Danas u emisiji Susretanja mi smo u svetu aktuelnih muzičkih događaja i lepim informacijama selimo se u Niša. Na telefonskoj vezi je i Bojan Stanković, član vokalne grupe Konstantin. Bojane, dobar dan. Dobar dan, Aleksandra, dobar dan. Može se reći da će za grupu Konstantin biti radno letovanje i uvek kada govorimo o koncertima, uvek je to nešto što je specifično, interesantno, novo, zanimljivo publici. 2 koncerta su, tako reći, pred nama. Pa da, evo, da kažem, do vreme korone i nešto malo posle korone, nešto su malo i nastupali i putovali, ali evo, ova godina je opet krenula ovako malo intenzivnije. Evo sada nas čekaju horske svečanosti u Nišu 7. jula i to baš onako pripremamo za taj festival. Se održava svake druge godine, tako da eto hoćemo da očuvamo, što se kaže, da opstane, da bude tu, ima dosta nekih problema, ali da nećemo sada o tome, ali eto, bit će nekih lepih dešavanja na horskim svečanostima i gosti sa strane, a grupa će nakon toga tići u Ub, nikad nismo bili tamo, dobili smo poziv od organizatora Ubskih večeri, čuli smo da je jedna lepa manifestacija, dobro posvećena, da dolaze eminentne grupe i umetnici, tako da je to velika nam je čast što su nas pozvali da gostujemo u njihovom gradu. Koji je to program kojim ćete se predstaviti ovoga puta? Da li isti i za horske svečanosti i na koncertu u Ubu? Znamo da uvek svojim programom na najbolji način publiku, možemo da kažemo, odvedete u svet muzike i različitih žanrova. Publika koja nas zna, ona jednostavno poznaje repertoar koji mi pevamo. To je pretežno neki repertoar od duhovne muzike, etno muzike pa do nekih evergreen numera. Tako da ćemo i sada napraviti tu neku podelu, s tim što smo, da kažem, iskoristili ove 2 godine pa smo malo obogatili repertoar nekim novim numerama, novim kompozicijama, biće i nekih malih iznenađenja, da kažem i za nas, nešto što ćemo prvi put izvoditi, pa vidjet ćemo kako će publika to primiti, nadam se da će se biti kako treba. Na horskim svečanostima pretežno će to biti duhovni repertoar i verovatno jedan deo nekog folklornog tog melos, odnosno etno muzike, dok ćemo na Ubskim večerima možda malo to proširiti i sa repertoarom nekih popularnih pesama. Kao što ste rekli, mnogi su ovo vreme korone iskoristili i za novi repertoar, i za snimanje i pripremu novog materijala za kompakt disk. Pa tako, stalno pričamo o toj koroni, kako nam je ona, dosta i, da kažem, lošeg donela, mislim, tu nema šta, nećemo pričati uopšte o tome, ali da kažem, mi umetnici koji smo bili onako statični, koji smo stali, smo iskoristili to neko vreme, da kažem, tog karantina, razmišljamo o muzici, da je malo pišemo, koliko možemo u nekim kućnim uslovima tada i izvodimo, a evo sad kako je sve to nekako, da kažem, splaslo, dolazi neki rezultat, odnosno malo smo željni rada. Mi smo od 2018. izdali prvi disk za PGP, prošle su 4 godine, opet se vraćam, pretpostavljam ja da je ta korona malo i nas usporila, možda bi to i ranije bilo, evo mi sad pripremamo materijal za drugi kompakt disk, nadam se negdje do kraja godine će to izaći. To će biti disk koji će prevashodno biti okrenut etno muzici, etno žanru, bit će tu i neki gosti, neka to ostane neko iznenađenje kada izađe CD, tako da radujemo se ponovnoj saradnji sa PGP-om, to je, da kažem, naša kuća, pripremi već dobrih možda pola godine materijal i na jesen da će to biti i gotovo realizovano. Posle koncerata u Nišu i na festivalu na Ubu pripremali se još neki nastup tokom ovog leta. Kako će izgledati leto što se tiče vokalne grupe Konstantin? Da, imamo tu još nekih nastupa ovde više južno, na jugu Srbije, imamo tu neka gostovanja u nekoliko gradova, to su neki manji nastupi, imamo poziv da odemo i čak i na Kosovo i Metohiju, da posjetimo neke manastire, ali to je još uvek u nekoj pripremi, tako da mislim da će se to realizovati, ali da kažem, sve snage smo sad bacili na pripremu tog CD-a, evo sada i na horske svečanosti, to je nešto što nas trenutno preokupira, a do kraja godine vidjet ćemo kako će se dalje stvari odvijati
nadam se će biti još nekih poziva i nastupa. U svakom slučaju krećete nova sezona od oktobra meseca, u pripremi je novi kompakt disk koji očekujete, bit će to sigurno i koncertna promocija novog kompakt diska, tako da ćete na radost vaše publike imati prilike da se predstavite i u nekim drugim gradovima. Da ponovimo još jednom, u okviru horskih svečanosti, niških horskih svečanosti, odnosno internacionalnih horskih svečanosti, vokalna grupa Konstantin nastupa 7. jula, dok će 13. jula imati prilike da ih sluša publika u Ubu. Bojane, hvala što su odvojili svoje vreme i evo predstavili nam i te nove aktivnosti vokalne grupe Konstantin, pa bit će prilike da se čujemo ponovo početkom sledeće sezone i da vidimo šta je to što svojoj publici naravno spremate. Hvala na javljanju. Hvala puno. Only you can make all songs sing right. Only you can make the darkness bright. Only you and you alone can treat me like you do. And I feel my heart beat home for only you. Pa, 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 pa. Only you can make all the change in me.